Zdravo svima, ja sam Pera, ovo je Sermatko, a ovo je Čikabrka. Dobrodošli u avanture Pere, Sermatka i Čikabrke. Zdravo! Zdravo! Dobrodošli u avanture Pere, Sermatka i Čikabrke. Tu sam. Gde ste, drugaričići, evo nas. Slavi se, Pera. Opet. Sermatko mi ne da. Snimamo neke figurice u ovoj kutiji. Da nisu možda opet super šinci. Ne. Hvala Bogu. Već sam se osnovio. Snimamo štrumfove. Štrumfovi, plavi smo mi. Slavi se. Snimamo minione i još jednu neku patkicu i neke još figurice. Ajde da vidimo. Moji štrumfići, znate, ja najviše na svetu volim štrumfiće. Ti pokaži. I sad ću vam pokazati mog štrumfića. Vidite kako je, gde ste, a tu ste, vidite kako je on magan, vidi ga. Što su slatki moji štrumfići. Sada slade, sad prvi štrumf. Sebeski štrumf. Wow, što su dobri, ali da su bolji od onih Shinxa, 1.600.000,38. Pera šut. Evo sledeći. Wow, što su dobri štrumfovi. Evo dva. Čak dva. Moji štrumfići. Jel ima još štrumfića? Ima još samo dva. Vidite što su cakali štrumfići. Sada minione. Sada još štrumfići. Ne, sada minioni. Štrumfići požutali, bolesni su. Pera, to su minioni. Ko? Minion. Šta? To su minioni. Ko su sad ti? Uplaši me. Ja sam mislio da su se moji štrumfići razbalili. Evo ih još. Što su bezveze. Pera, čuti već jednom. Evo, kao da pokažem zadnjeg, da vam pokažem i patku. Čekaj. Patka ima unutra koskicu. Ovo je patka broj 1. I sada je neke Patka pojela kockicu. Šta su ti? Kako su ti? Sledeći. I zadnji. Pera! Ništa mi nije jasno, drugaričica. Pokazat ću sve, znači. A u sledećoj, nekoj tamo epizodi, ćemo vam pokazati, na primer, šta mi sve imamo od štrumfića. Vidite. Pera, pada štrumf. Moj štrumfić. Ćao, drugaričići, moram da ga lečim. Ćao.